Gdje ste ljudi? S vama je danas Nikola Gaming HD. Ajmo da igramo igricu Minecraft. Evo kao što vidite ljudi moji, spremio sam se i ići u Nether, ali pošto sam vidio da u Netheru ima lave i tako toga, ostavit ću sve ovo tu, da bi za svaki slučaj bio siguran. Ostavit ću ponesem, neka mi ga zlato. To je to. Idemo. Tako. Vreme je da krenemo u malu avanturu, nego to je problem. Ne znam kako da nabavim. Vidio sam da je jedan kopajući šljunak nabavio to. Čekaj da iskopam malo šljunka ako ima negdje dole da nađem. Malo mi se. Čekaj, muzika. I ovo čekaj da vidim. Multiplayer ne. Music and sounds. Music off, dobro. Ili to? To je to. Vidimo, pošto sam vidio na internetu, skopali šljunak pa napravili ovo, pa ono, pa od kremena i ima puno caki, pa idemo dole. Evo ga šljunak. Samo tu negdje bi trebalo da se nađe neko crno nekako. Ništa. Upadao u lavu. Neću ja taj šljunak da kupam. Ne. Vidim da uzmem one stvari. Dobro što sam ostavio dijamantski kramp. Inače, bilo bi bum bum. Ubio bi se da sam ponao kramp dijamantski. Čekaj da vidimo. Gdje sam popao? Da. Stavio sam, ono je bio nastavak 5 epizode, da znate, pošto nisam mogao da snimam duže, pa sam, op, nispada sve stvari su mi tu, haha, jes, skoro sve. Samo da vidimo, ne, ovdje više nije kopam. Ja oklop nemam, ništa, nema veze, evo ima ovdje šljunak, mada, nemoj da mi tu padne lava. Šta sad da radim? Što mi je neki ovaj zvuk? Nešto ne tu. Dobro, čujem. Dobro, malo mi je bio smanjen zvučnik. Sad da vidimo. Tu negdje. Evo ga. Sam uzeo sam, haha, sada bi trebalo gvožđe da uzmem, ja sad ako nemam gvožđe, nikako neću moći da krenem u ovaj Nether. Imam samo 10 minuta snimanja. Gore. Evo ga, što stignem. Ja mislim da se ovako peše Nether. Brzo kuću. Ne zombi, ne večeras. Ajde se čekaj sutra. Jao, gledaj. Ajde prespavati. Znao sam tu došli. Dođete čekaj ne dođe. Ne po Tinkeru. Kirče tam. Od drugih mu glavu si kirčtu. Ja, sad mi gvožđe fali. Šta još neće da mi fali? Sada čekajte trenutak, zove me samo nešto majka tamo. Mora da joj pomognem. Izvinite zbog prekida.
da bio sam nešto tamo da pomognem ono. Pa eto. Nikako da odmorim malo uvijek radi. Eto tako. Idemo sad dole. I ovdje šta beš? Ovdje beš biti. Ja mali zombi. Ne smijem s malim zombijem da se kačim najbolje. Vidi ga, vidi ga. Dole, dole. Miran, mali zombi. Budi dobar. Budi dobar. Dobar mali zombi. Dobar mali zombi. Tako. Gdje beš na mene se da kačiš? Samo mi treba jedno oružje. Evo, 2 gvožđa. Dobro što sam ih sačuvao, mada malo je opasno. Mislim da sam uzeo sam. Bagaj. Bagam dok još mogu. Trči. Žive slepi nisu sada u pamet. Pamet. Mozak mi. Otvi kod nas rekao. Opa. Imamo govore. Sam ove stepenice napravio, Baš da radimo tako. Eto ga, ovo je bio, nije bio prvi put da poginjemo ovdje. Tako, idemo gore, da bismo potpunili nether. Da uđemo u nether pa malo da se vidimo šta ima tamo. Prvo ću maču za Abera, ako me napadne. Znači što sam zavere, tu smo ih kao duhovi u prehod. Sad ću da stavim da mi se pečuje. Op! Gledaj ti, molim te. Išao sam zbog ničega. Nikola, sam si sebe nadmašio glupoći. Čekaj, prva flint, pa to. Ali nema veze. Dva taman za maču. Mač. Pa ga mi pomoram na brojeve da menjam ove stvari. I krećemo napokon. Yes! Evo ga, otvori mi se portal. Ajde, download, rerin, bla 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 bla, ajde. Ajde više. Mogu da čekam. Evo. Gdje sam ja? Napokon, posle toliko truda, muke i zdoja da se ovdje stvorim. Moram uzeti nekoliko kamena za upomenu. Ovo vam je, ljudi moji, Emo malo istražimo. Napravit ću kuću.
čoveče, ovo, uf. Evo ga, evo ga. Ta-dam! Ja mislim da čujem Averat. Jeste Aver. Aver, Aver, baby. Eto tako. Dobre, pobegu Averu. Joj. Joj. Bežu u kuću. Jao. Dobro li mi je portal? Ceo je ovdje. Ja. Vratit ću se tamo, ne znam za koliko, ali ću da se vratim. To bi bilo to, ljudi moji, za danas. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdravljam vas, Nikola Gaming HD. Čekajte me.